Milomir Mića Kondžulović, Paunove stene u garažima, kaže, kao Milomira me ni poštar ne zna, evo sve brendirano. I njegova majica, domaćicina Kecelja, tu su i tende po dvorištu i naravno prepoznatljiv ambijent ovog seoskog turističkog domaćinstva. Osveženje za goste stiže, domaće slatko, hladna kisela voda. Pa da vidimo u doba korone kako ide seoskom turizmu. Čini nam se da ljudi iz grada beže baš u selo. Prvo, dobro nam došli i da pozdravimo vas i vaše gledalce. Pa evo da vi kažemo, mi 10 godina radimo, bavimo se turizmom i bavimo ćemo se dokle god budemo mogli. Što se tiče ove godine, malo su vanredni uslovi, vanredna situacija. Mi se ne kudimo, dolaze gosti, možda i više nego prošle godine, tako da je dosta dobro. Jedino imamo malo problema što nam ne radi bazen gore, trebao bi da radi. Rade po Srbiji bazeni mestimično ovde onde, a trebalo bi da rade i kod nas. Vidjet ćemo da će da otvore bazen. To malo pravi kočnicu. Ako može da radi u Jagodini, pa trebao bi da može da radi i kod nas, ili šta ja znam, još na drugim mestima. To je jedna malo kočnica, ali što se tiče gostiju, dosta se interesuju iz grada da dođu na selo, pogotovo zbog čistog vazduha i izgleda da manje ima korone na selu nego u gradu. Čist vazduh, šetnja, zdrav život, sve to utiče na imunitet. Bolje da bude, ne može. Ovde je jedan je u grupi, nema više, u stvari to nije ni grupa, ali gosti dolaze tako u grupama, kod mene se strogo vodi računa na dezinfekciju prolaza, ulaza, kapija, glendera, mi svakog dana to čistimo, dezinfikujemo, mora se voditi računa i zbog nas i zbog njih. Grupe su na jednom spratu jedna, na drugom spratu druga, ja i supruga smo u prizemlju, tako da smo na neki način i fizički izolovani. Funkcioniše dobro, ne mogu da se kudim, nadam se da će biti sa onek posluži lepo vreme, bit će sve ok. Je to dezinfekcijno sredstvo koje su obezbedili iz opštine i odnosno javnog komunalnog preduzeća Bukulja, ima svoju primjenu, evo vi ovde ove... Pa evo da vi kažem, ja sam tražio ranije da kupim nešto, prilično je skupo, alkohol, i skupo je to da se prska dvorište i šta ja znam, staze. Ovo kako su stavili, dopunjaju svaki dan i to je dobro. To, mislim, nema šta da se kaže. Ja točim tamo, odem, utočim po 20 litara i donesem i poprskam. Makar onako da se vidi da se radi, a valjda ima i efekat, računam da ima i efekta. Pa dolaze i doktori, kažete, ko vam sve dolazi ovih dana, meseci? Ove godine najviše dolaze doktori, medicinske sestre i učiteljice. Učiteljice valjda ne rade, pa su najzaludnije. I oni najviše ta otprilike branža dolazi. A doktori da se odmore po svoj prilici? A dolaze i penzioneri. Nama je najvećim delom ovde popunjeno sa voucherima. Nama mnogo koriste, prolaze voucheri kod nas ovde. Tako da ovi zagotovo skoro da smo i odbili sve. Nema mesta. Mnogo smo odbili gostiju, nema mesta. Ali šta da radimo, nekoga pomerimo, teško je pomeriti gosta, ali nekako se snađemo pa uklopimo. Nekad ostane po 2-3 sata gledajući ovu knjigu, da mogu nekog da premeštim ovde, nekog ovde. Jer ljudi uzimaju odmore, pa ispadne mu, pa ne može baš onda da iskoristi odmor, pa mora se pomeri, pa... Molim jednog, molim drugog da se nekako uklopi, da svi budu zadovoljni. I eto 10 godina u turizmu, ovde u garažima, zaista i lepa priroda i mogućnosti. I sada imate goste, ali otišli su do Belanovice. Da, sad su ovi što sad borave ovde, imaju dve grupe, jedni iz Beograda, drugi su iz Vojvodine, iz Beočina, otišli su za Belanovicu da koriste bazen. To je problem, ne može gost da boravi ovdje samo da gleda u šumu, mora malo negde i da izađe, mada idu, ja i šaljem, odu i na Ostrevicu, odu u Topolu, odu
imam neke kataloge ovde naše turističke organizacije, podelimo im pa oni se organizuju. Organizuju se, borave otprilike po 5-6 dana, borave, pa zatim 5-6 dana se organizuju, da vide u našoj opštini ima šta da se vidi. Tu je i Orašac, tu je i Pećina, tu je i muzej, tu je sve o njima popričam i on jedan dan ovde, jedan ovde i tako da naprave dobru organizaciju. I eto, seoski turizam ima svoju šansu ovde u Garašima. I u samim Garašima dolaze ljudi, kupuju, otvaraju apartmane seoske, čujemo, ima i u Bosuti slična priča, imate i ovde, ne znamo da li rade ove garaške breze, pa da li sarađujete, da li zaista vidite šansu, da li ima mesta za sve? Pa da mi kažem, ja stalno govorim, moji garašani samo seču drva i žive od drva. Da okrenu, da prevrnu ovako list pa da pogledaju da li može da žive od nečeg drugog. Ja mislim da je Garaše povoljno za seoski turizam i za turizam uopšte, da bi našlo se tu neke zarade mnogo bolje nego sa drvima. Makar je čistije i radiš sa ljudima, to ko voli da radi s ljudima, to je lep posao. Pa i ti ima i u Bosuti, ima i u Jeloviku, ima ovde ova breze što drži, mada ona prodaje sad. Ne znam šta je rešila i tako. Trebalo bi više ljudi da se bave sa ovim, treba i tu malo još infrastrukture uraditi. Sad smo uradili ovo ulično svetlo, to je već radi se 20 godina, sad je 21. uradili smo. Ulica svetlo, trebala bi voda, ja stalno insistiram na vodi, da se voda dovede u Garaše, teško je bez vode. Ja sam morao ove godine, još jedan bunar sam tamo kopao, sad ima vode dovoljno, bez problema.